Ja znam i da se branim, pošto sam ja ovaj u fazonu ono ultimat. On je bokser, pevač, šaljivdžija, zapravo pravi showman. Borilačkim i zaštitničkim stavom predstavio se u takmičenju veterana, a žiri i publiku nasmejao je kada se u trećem krugu pojavio sa bokserskim rukavicama. Da li je želeo da se zaštiti, pokaže svoje boksersko umeće ili je zapravo samo reč o šou, saznajte od Ljubiše Ristića. Pitali smo ga zašto je odlučio da baš bokserske rukavice ponese na grandioznoj sceni. Ove rukavice su ono što se kaže pozdrav. Da ne bi rekao ovako, ali to je pozdrav. To je pozdrav u našem sportu. Ove rukavice su moj imidž, jer niko ne nosi od narodnjaka rukavice ove. Ja sam ovo dobio za uspomenu i kaže, uvijek kad nastupaš Ljubiša, ima da nosiš rukavice. A ko vam je to poklonio? Pa imam ja dosta prijatelja. Imate 70 godina i dalje boksujete. Ja sam završio školu, malu školu boksersku, zato nisam mogao da idem to do kraja, jer ja sam počeo da pevam po kafanama da se bavim. Meni je bio cilj Las Vegas, Atlantic City, pevanje. Šta danas isto svako peva? U sedmoj deceniji i dalje aktivno vežba i trenira, međutim u boksu više ne može u potpunosti da uživa. I dan danas mi je boks u duši, ali šta ću kad godine prolaze brzo, deca, ono, ovo, nisam smeo više da se opustam u tim stvarima. Čovjek prilikom starenja gubi snagu i sve. Ali ja sad trčim, malo šetam, tako da ovaj, slušam ptice, čist vazduh svako jutro, da malo održim ovo zdravlje što je ostalo i to je sve. Da žene vole boksere i pevače, uverili smo se tokom emisije, gde su dame iz publike opkolile takmičara. Pa je tolika navalica bila, ja ne znam da sam stvarno toliko lep ili sam simpatičan i ovo je stvarno, ne znam šta će da kažu, mislim svet, ali moja supruga to voli, da zna da sam ja lep i zgodan, šamanta. A koliko žena vas je poljubilo večeras? Pa nisam brojao, ali bilo ih je jedan desetak.